Duga Oca i Sina i Svetoga Duha. Draga braće i sestre, u ovoj evanđelskoj priči nekako najinteresantnije postupak tih meštana koji su Gospodu, koji je došao da im donese evanđelje, radost spasenja, oslobođenje od demona, nečistih sila, i svaki Božji blagoslov, oni su mu rekli, ne hvala, Gospode, ti remetiš naš život, skloni se odavde. Zato što je on izlečio dva bestomučnika, dva džajmoimana čoveka koji su se mnogo mučili i patili i poslao te nečiste duhove u krdo svinja koje se udavilo nakon toga. Dakle, Gospod je poremetio neke njihove planove, današnjim rečnikom rečeno, neke njihove kombinacije i tako dalje. Znajte, braće i sestre, Gospod nije u svakodnevnici. On donosi, kada dolazi u naš život i kada dolazi u naš život, on donosi jednu drugačiju logiku koja nije od ovoga sveta. Zato mi, hrišćani, se razlikujemo od ovog sveta. Zato mi tvorimo nešto što ovaj svet ne tvori. Najpre dužni smo da tvorimo tu žrtvenu ljubav koju nam je Gospod u zavet ostavio. Zatim Gospod nas poučava i crkva da treba da postimo. To je nešto potpuno različito od logike ovog sveta, koja nas uči da svoje prirodne potrebe ispunjujemo do krajnjih granica. Ne postoji nikakva logika zašto bi čovjek postio. Danas neki to kažu, to je zdravo, to je dijeta, to je... Nema to veze sa tim. Znate kako je bilo? Danas smo mi u mogućnosti da biramo zdravu od nezdrave hrane, ali nekad u teška vremena kroz istoriju narod se mnogo mučio i pati da dođe do hrane. I bili su i teški ratovi, i teške situacije, gladi, nemaštine, bolesti. I crkva kaže, nemoj sad ti da jedeš ono izobilno, nego da uzmeš da postiš. To nema nikakve logike. Zato što Gospod donosi logiku ovoga drugoga sveta. A ta logika Carstva Božije jeste logika žrtvene ljubavi, jeste logika, jeste izliv i delo Božije ljubavi prema nama, koji nas do te mere voli da je sradao za nas, koji nam sve daje, koji je došao zaista da nas isceli, da nam da slobodu, da nam da život, da nam da smisao, da nam da blagoslov. Ali, opet Gospod, kada dođe, on razvejava tu paučinu greha, on osvetljava ono što je nekad bilo mrak i tama, on razbija demone, on kida okove greha i on nas oslobađa i privodi nas vrlini. A preći iz greha u vrlinu nije uvek lako, nekad je i bolno. I zato, ako budemo realni, pošteni, i nama nekad, braći i sestre, Gospod zasmeta u životu. Sad bih ja da grešim, sad bi ne trebao tu Bog da se svetim njega i da mi bude tu na pameti, u srcu i tako dalje. I onda nekako zažmurimo, misleći ako mi žmurimo da on na njega, da on ne vidi nas. A on opet kakva je blagi milosti, zaista nam se ne nameći, ne natura. I tugo je zato što mi njega doživljavamo kao smetnju u našem životu, umjesto kao blagoslov. I onda mi u tom dvostrukom životu koji živimo, nekad kad nam je potrebno, kad je muka, kad je bol, kad je setimo se Gospoda, onda opet kada hoćemo da ispunjavamo našim grehovnim potrebama, mi zaboravimo na njega i tako živimo dvostruki život. Ali, braće i sestre, znajte, poštenije je, niko od nas nije bez greha i niko od nas nije savršen. I savršenstvo će se projaviti tek u Carstvu Božijem. A Gospod je došao da nas leči, Gospod je došao da nas razume, da nam prebije te naše grehovne rane. I zato je bolje biti pošten i reći i priznati pred sveštenikom, pred crkvom, Oče, Bože živi,
grešan sam, to i to je moja muka, to je to moj greh. Oprosti, pomozi, zaceli, prihvati me tako kakav jesam. Ali evo, ja praštam svima. I sa takvom svešću, smirenjem i pokajanjem, da pristupimo svetim besmrtnim i celiteljskim darovima koje nam Gospod daje. To je telo i krv njegova, to je sveto pričašće. Ako budemo imali smirenja, pokajanja i ako budemo praštali drugima, Gospod će previdjeti naše grehe, jer Gospod jeste milosrdan i Gospod je došao zbog grešnika. I prihvatit će nas. I zato, kaže jedan sveti savremeni starac, Gospod miluje i ljubi smirene grešnike, a protivi se gorkim pravednicima. I zato i čitamo u Svetom Evanđelju da će Carstvo Božje naslediti i pijanice i bludnici, i skitnice i grešnici i lopovi i tako dalje, ali neće oni gordi fariseji i licemeri. Zato, braći i sestre, da ne oklevamo u ljubav Božiju, da imamo smirenje i da ne izbjegavamo svetu liturgiju i da ne izbjegavamo sveto pričašće, jer to je najveći i najbožanskiji dar Bože ljubavi koji nam se daje. Često se mi pravdamo, ali ta opravdanja su, tako da kažem, lažna i neiskrena. Mi smo, kaže, nedostojni. U stvari mi nećemo da menjamo život kao što ovi tamo meštani to nisu hteli da menjaju svoje navike i rekli su Gospodu ne trebaš nam. Mi ne kažemo baš tako, oni su bili pošteni. Mi kažemo treba nam Bog, ali nismo mi sad spremni, nismo mi sad dostojni. Nego će mi trebati kad, ko zna kad. Kad se razbolim, kad meni bude trebalo, ne. Bolje ovakav kakav jesam. Svake nedelje imamo priliku da dođemo u Svetu crkvu, da izmerimo svoj jedan nedeljni krug života i da kažemo danas sam bio, to jest u ovom periodu sam bio takav i takav, ali opet treba mi Bog, verujem u njegovu milost, tu sam, da primim isceljenje, da dobijem snagu za novo sutra i da ne sumnjam u njegovo milosrđe i u njegovu ljubav. Neka bi nam Gospod, braći i sestre, bio svima milosti, neka bi nam dao da to duhovno razumevanje, a pre svega duhovno razumevanje, duhovni vid nije ništa drugo nego otvaranje srca, otvaranje srca jeste ljubav prema živom Gospodu. To je naš cilj i to je naša svrha. Ako ga zavolimo, razumet ćemo sve tajne i premudrosti božanskoga i pisma i nauke i tako dalje. Dakle, da ne oklevamo, da imamo hrabrosti, ljubavi, smirenja i da se sećamo našega živoga Gospoda i da mu svakde i svakde pristupamo, a on kao milosti kakav jeste, neka nam spira naše grehe, neka nam daje darove Duha Svetoga, neka nas priprema za Carstvo Nebesko, neka nam leči naše i telesne, duhovne i svake nemoći, neka nas miluje kao naš najveći čovjekoljubac i sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin.